Opet ne puni. Dobroveče i dobrodošli u još jednu epizodu Nulta brzina autovloga, ovaj put iz garaže, s obzirom da je otvorena hauba na Vigiću. Da, tek što sam u prethodnim klipovima ispričao kako se jugo ne kvari i evo ga problem. To jest, ajde nije problem, nije nešto što me iznenadilo, ali je nešto što me počinje užasno da me nervira. Konkretno, jugo ponovo ne puni. Znači, pa pre nepuni godinu dana sam menjao alternator, ajde stavio sam polovan alternator, nisam mogao da jurim regler za češki fabrički alternator, pa sam stavio iz zastave 99. godište, i počeo je slabo da puni on. Ajde, svestan sam da sam loše prevezao instalaciju, privremeno vozao godinu dana, znači apsolutno je danak neodržavanju, nepažnji, neposvećenosti automobilu i evo, desilo se ponovo da ne puni u najgore nevreme. Znači, mesec je februar, vi ste verovatno danas, to jest dok snimam ovaj video, gledali onaj video o top 10 daily automobila gde je Jugić bio na nekom 8. ili 7. mestu da gone. I evo, u redu, dovezao sam se, poslužio mi je za dnevnu potrebu bez obzira što je došlo do kvara i vozam se tako već par dana, ali danas me iznenadio. Zašto? Zato što sam pre 3 ili 4 dana stavio nov regler na ovaj stari zastavin alternator, jer i dalje nisam mogao da nađem regler za češki. Šta se dešavalo? Prvo, nije punio zadatih 14 volti kako piše na regleru, koji inače beru i koji uopšte nije bio jeftin. Doduše nije bio ni preskup, ali nije bio jeftin u odnosu na recimo neke druge reglere domaće proizvodnje ili šta ja znam, neke jeftinije. Znači uzeo sam jedan od skupljih reglera za zastavin 99. godište alternator i punio je par dana nešto jedva 13 volti, danas je vozao do nekih 13.3, 13.4, pa čak i 13.5 volti je stiglo, reku super, razradilo se to, nalaglo sve na svoje mesto. Kad ne lezi vraže, danas u pola vožnje samo počeo obda, pada ponovo voltaža, ali da ne pali lampicu za akumulator. Šta je, ne znam, ne želim ni da nagađam, ne smijem da budem siguran. Ovaj put ću da se oslonim na te svoje kontakte koje sam loše prevezao i prespavio, mislim loše, koji nisam baš profesionalno vezao i prespojio, već samo zakrpio da može da se vozi neko vreme. Nemojte to da radite, još jednom da naglasim, idite kod autoelektričara ili mehaničara da vam to urade kako treba. Ja to radim na poslu, radim odgovorno i radim kako treba, rade i drugi električari, ali za svoje potrebe, za kod kuće, za žurbu kad je bila frka, nisam to radio kako treba. Evo ga danak, sada se mrznem ovde na -1, sneg je bar prestao da pada, inače danas padao sneg, pa je bar prestao, ali je izuzetno hladno, kasno sam došao kući, ali sutra ne smem da pođem sa kolima koje nemaju ispravan alternator i pun akumulator. Kakva rima, počet ću da repujem. Vidim da gledate ponovo ove klipove, znači drago mi je, niste odustali od mene, nisam ni odustao od vas, nisam odustao od kanala, na kraju krajeva nisam odustao ni od samog sebe što sam jednom trenutku pomislio da jesam. No, da ne bih dužio dalje sa pričom, alternator, akumulator, onda sledi ono ali neću sad. Izgleda da vam je crkao ubuljator. Da, sam sebi navesti ovu situaciju. Tako da, u nastavku videa vi ćete umeđu vremena da odradite jedan like, share, subscribe, lajkujte video, lupite zvonce da vam izađe svaki put kad izbacim novi video. I ja ću da siđem ovdje u kanal, hladan kao grob, doduše nije dubok kao grob, ali je boga mi dimenzijski odgovara. Tu ću i da završim ovog dana. Elem, like, share, subscribe, a ja ću sad da siđem dole i da vam pokažem gdje se nalazi regler na alternatoru Jugića iz kanala, jer nema teorije da sad skidam točak, da skidam kajiš, alternator, da bi došlo do reglera, a već postoji mogućnost iz kanala, lagano, kratkim šacigerom, sve ćete da imate u videu. Zato like, share, subscribe i idemo da vidimo šta ćemo danas da radimo s ovim, to jest večeras da radimo, da li će da ga rešimo ili ćemo da punimo ponovo tokom noći akumulatore. Joj, majko. Drugo, barem je motor još uvijek toplo, pa će mi to koliko toliko olakšati. Evo vidi se, ovo je alternator. Ovo je zaštitna plastika koja služi da tu ne upada
voda da ne prespaja, u šta ja sumnjam sve vreme da se dešava, ali ne znam, stvarno ne znam. Kontakti su na mestu, ovo belo, crno, crno-belo, mada je više belo pa onda manje crno. To je regler, nov regler na starom alternatoru sa zastave 99. Ne znam šta je greška, montiranje prije 3 dana i radio je i sad ne radi. Prvo ću da počnem od ovih kontakta, da to sve razvežem, da vidim jesam li tu napravio grešku, možda je ušla voda ili se napravio kondens pa tu pravi neki kratak spoj. Uglavnom nismo se zapalili, sva sreća, i nadam se da nećemo. I šta da vam kažem, ne znam koliko ću, neću baš moći da vam sve prikažem sad, jer imam GoPro kameru koju ne koristim i koja bi mi smetala u ovoj situaciji da bih mogao da snimim iz prvog lica, tako da imate vizualno šta je. Znači imamo kontakte koji su gore ok, imamo regler koji je nov, a nešto se čudno dešava, i imamo ovdje što sam prevezivo, a nisam trebao tako da radim, ali dobro, bila je nužna, tako da ću sad samo to sve da razvežem, da proverim, da upalim, da vidim šta se dešava i ako to bude u redu, izolujemo ponovo pa rešavamo problem kad se malo olepovremi, to vam obećavam. Eto puni. I da me pitate šta sam uradio, samo sam ispravio svoju glupost. Bukvalno. Znači, kontakti koje sam spravio, gađao na nešto, su oksidirali. A zašto su oksidirali? Zato što sam ih pogrešno namestio, pogrešno. Neispravno, neprofesionalno, i o tome se radi. Bilo je daj, veži žicu, steži šraf, može buksna, idemo, klak, veži to, izolir trakom i teraj. I s obzirom da je vožen tako u godinu dana, dobro mi je potrajalo tih godinu dana. Ali evo ga sad puni, ne vidim od blica, samo sekund. 13.9 konstantnih, 13.8, što u principu nije loše. Svakako je bolje nego što je bilo i svakako je bolje nego da ne puni uopšte. Ja idem u kanal da obezbedim ove kontakte, da to bude ovaj put kako treba. Mislim, da se šlepamo još malo dok ne nađemo konačno alternator sa češkim, dok ne nađemo regler za češki alternator. Ili prosto se odlučim da ovaj zastavi namestim kako treba i što kaže da to jednom otkačimo. Šta da vam kažem ljudi, danak neodržavanju, danak neposvećenosti autu, danak neproveravanju kod majstora na neko određeno vreme može da dovede do ovakvih stvari. Sve dok ste vi odgovorni prema autu i vaš auto će vama da uzvraća dvostruko više. To je ono što mogu da vam kažem iz ličnog iskustva. A ja sad idem u kanal da ovo sve finiširam i s obzirom da je, ajde da kažem, relativno kasno, da je vreme za spavanje, odoh. Vidimo se nekom od narednih klipova, a vi like, share, subscribe i pozdrav. Htio sam na kraju ovog videa, ali da ne bih pravio predug video, u sljedećoj epizodi ću vam pojasniti sve oko alternatora i šta je bila problematika i šta je još uvijek problematika vezano za alternatore u mom slučaju. Tako da ovaj video ima svoj nastavak koji će u nekom od narednih dana da bude objavljen i u kome ćete imati objašnjenje otkud, zašto i kako sva ta muka sa mojim alternatorima i punjenjem i sve ostalo na Jugiću. Tako da definitivno to je to za ovaj video. U narednom videu nastavak, odnosno prolog vezano za alternatore. Do tad, like, share, subscribe i vidimo se u nekom od narednih klipova. Pozdrav! Thank you.